Onda na te njegovo trvo i tu ga uključi. A tu li vam je izvor kao? Ne izvor, ne, gore. Aha. A sad tu iz cisternu ide u bazen. A bazen gde se nalazi? Bazen je dole, sad ćemo dole. Da. Da. Ajde, dečko, da vidi. Sad će šef da se namesti svoje trevo, a mi poslušimo dole. Evo. Znači, to je gradska voda što doteruju. Da. A naša voda od gore dolazi, sad će da ja pokušam. To što je tamo gore sad prazno? To je gore malo nešto to tiče. Evo, svaka čast nije on, svaki dan dokarujem. E, sad ću onda priključiti pumpu. I, znači, to je voda iz Pirota. I puni tamo bazen? I puni se dole bazen. Tako, a to li dole tamo gde je onaj beton? Da, dole. Sad ćemo ja dole doključiti. E, upalim ja pumpu. Sad ću upaliti pumpu. Sad ću onda upaliti pumpu i onda druga i onda ide dole u bazen. To što dolazi iz Pirota. To sad ide? Sada voda iz pumpu tu ide. Dobro. Koji je kapacitet? Koliko možda primi bazen? 13 cisterni. Ovde? Da, 13. Tu je sad, tu je crvoto probijeno. I tu sad voda tu ulazi iz cisterni. Tu, a? Tu, da. Tu, tu je probijeno, tu ulazi. A vi tu? E. Aaaa. Ima sve tu, šefe, kako to dolikava. Svaka čast. Sada slušim. Eto, ide. E, sad ovako. Evo, vidite kako ću ja meriti. Dobro. Sad će da vidi. Vidite, sve to ima. Evo. Dobro. Evo. To ti je 50. Ovo ti je 100. Dobro. Pa 150. Pa 200. Da. I ovde je 20. 220. Od beton do gore. E, sad ćemo da vidimo koliko ima voda. Sad ću ja ga vidim. A vi stanite ovamo. A mogu li ja da utavući? Moraš vi slobodno. Sad ću ja uvijek tamo. E sad voda tu dolazi. E sad voda, vidi. Evo. Ovako, polako sam. E, samo duživo. Sad je zategnuta. Viš, karol. Aha. Sad u celu nema voda. Nema. E. Eto, sad dolazi i ona, a dolazi i naša sluneča šeta. Sad, dok se puni ovo, da, sad, nemaju vode. Kad se napuni, ona na ovo prelivno cevo, osjeća da ćeš puno čuva. Tu je prelivno cevo. Aha. I onda tu ide dole, sad ćemo i koliko ima voda. E sad merite koliko ima. Sad ćemo da ih merimo. E. E. To je do kraja? To je do kraja. Znači, 20-20 je to tu. Aha. E. A jedna cisterna napuni sve to dole ili... Ne, samo 20 cm. Sve sa koliko ima. 50, 100, 120. To je za koliko dana? Pa tu... Ovo, subotu i nedelju nije dotrivo. To je malo. Znači ovako, treba još metar. Pa da bude bazen pun. Još 5 cisterne treba da dotrivo. Aha. Hoće li danas još neka cisterna ili... 5. 120 ima. Ovo je druga. 220. Ovo je druga, a koliko danas? Od dve dnevno. Da. Od dve dnevno. Tamo, danas ponedeljnik, utornik da lukaraju u sredu tamo. Je tako da ću? Utornik je nedeljno. Da. Nedeljno? 120. Nedeljno koliko? Jednom. Jednom nedeljno dolazite. Sa... Ne, nedeljnom jednom ima je selo. A. A ja svaki dan po dve dođe. Da, svaki dan po dve. Ali selo ima samo nedeljnom po jednom. Što bih prvnilo dan i posle opet, punimo 60 dana. Čega, znači to je 120, 50, 100, 120, znači još 20, još metar. Još metar, koliko cisterne treba za metar? 5 cisterne. 20 sam tima puni, znači još 5 cisterne. Znači i sutra torak 2, i u sredu 2, 4, i u četvrtak prva ta će se puni, napuni. I kad je napunjeno? Kad se napuni, onda se puši. Koliko po norci možda da troše dana vodu, kad je puno? Pa ovdje 7-8 sati više ne može. 100 kubika, 100 kubika, on je toliko, 120 kubika.
Dobro. Toliko. Znači on zato dolazi... Dolazi čovjek. Ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak i petak. Po dve? Po dve, 10. Tamo ga napunim. Dovoljno. Da, pa 10. Sve to ti ide za 8 sata. Po 20 sati ima 2 metra. O ti ide za 8 sata. A našto vrati u dotici? Sjeti kako, gde je slivata? Pa od tu, pa je na poslednju tu kuću od tu, pa posle na gore, pa gde je kamenalom i gore na kršu, na našu i na palanačku među. Tamo, a? Da, tamo. Sjeti kako. Se tu dojde na tam. Ja sam se njegi šrkađu nije Americica s količka, tako koliko imaš te metra. Čekaj, dnevno vi potrošite celo jedno ovo? Da, celo jedno. 100 kuće po kubik, 100 kubika. Toliko skuplja ovo? Da, toliko skuplja. A jedna cisterna skuplja? 12. 12. Samo toliko. 10 po 2, 20 toliko. Kakav lep pogled na Pirot ima to da... Da, a, ima lep... Kad Danijela dolazila, kaže... Deda Gašo, kako mi lepo Pirot izgleda, rekao da. Jeste.